veče, dobrodošli na kanal Drvo života. Evo ovog puta nešto malo drugačije, nešto malo različito. Odlučila sam da vam se javim ovako i da zajedno napravimo jedan napitak koji najviše pomaže u prevenciji raka, koji pomaže kod zatvora, koji podiže imunitet zbog svih ovih sastojaka koje ovde vidite. Evo, pre svega ovde je nar. Svi verovatno već znate koliko je pun antioksidanasa, koliko pospešuje probavu, koliko blagotvorno deluje i na i jednostavno popravlja raspoloženje i na nas deluje jako pozitivno, isto kao i banana, koja pomaže u borbi protiv stresa. Evo, tu imamo i kiwi. Kiwi je odličan inače za spuštanje visokog pritiska. Naravno, ništa bez biblijskog voća. Ovo je smokva, kao što vidite. Imamo i bademe. Oni su odlični isto za zatvor. Takođe su jako odlični u borbi protiv impotencije. Takođe sprečavaju i kašalj i mnogo toga ćemo raditi evo na ovaj novi način. Čini mi se da je ovako mnogo bolje. I naravno da, tu su i orasi. Znači, oni su bogati jodom. I eto, to je to. Danas ćemo da pripremimo napitak. Znači, on je uglavnom se bazira na tome da preventira tumore, da vam poboljšava probavu, samim tim izbacuje i teške metale iz organizma, nikotin prvenstveno. Nar je isto jako dobar u borbi protiv nikotina, za odvikavanje od pušenja. I ajde da krenimo. Evo, ja sam, čini mi se da sam stavila i više nego što treba. Mislim da će mi ipak trebati malo vode. Ali ovaj nar je isto pun vode, ali sad ćemo da vidimo. Evo, ovako ja ovo otprilike za jednu čašu, za mene, čisto da vam pokažem kako će to da izgleda. Evo, nećemo sve. Uzet ćemo par kivija. Evo, može i dve smokve. Badem isto takođe kao i brazilski orah, indijski. Ne bi trebalo mnogo da se konzumira dnevno, jer jednostavno ima mnogo tih kontraefekata koje može da izazove. Znači, bademi, jednostavno neka normalna doza u toku dana, 50-60 grama je sasvim dovoljno. Evo, dodat ćemo još banana. Još jedan kiwi, orasi, naravno, zaboravimo orahe. I čini mi se da će ovo da trebati ipak malo vode. Baš velika. Ovo bukvalno može da se napravi napitak za sigurno petoro, šestoro ljudi. A ja sam čisto ovako, evo, malo da vam prikažem kako sve to izgleda. E, sad ćemo da smućkamo, pa ćemo vidjeti kako sve to izgleda. E, evo ga naš napitak. To ovako izgleda. Evo, ostali su neki malo veći parčići na dnu, jer sam malo požurila da vam pokažem uglavnom kako to izgleda. Evo, jako lekovito, jako zdravo. Preovladala je ova crvena boja nara. I mogu vam reći da je jako ukusno. Eto, nadam se da vam se svide ovaj klip. Ako jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte. I bit će još dosta ovakvih videa. Vidimo se. Ćao!